A jedna da, ruža. Divna ruža, ali ja već imam jednu isto. A da, i to je zanimljiva ruža, nešto sad ćemo sa gošćom pričati. Ovo je ovako sada jesenji, da kažemo malo, da kažem, pričam malo o modi. Ovo je, može da bude jesenji i zimski trend. Ovo je vuna i predivno je i nešto više o ovome, ako smem i da odjavim, reći će nam gospođa Anka koja će se vrlo brzo ovde pojaviti. Hvala lepo. Hvala. Ja sam Hadži Ljilja Plavšić. Srdačno preporučujem da gledate emisiju U ritmu pasove. Poštovani gledalci, o vezu pričamo, o još nekim interesantnim, zanimljivim temama. Anka Škebarević, moja je vaša gošća iz Pančeva. Dobro mi došli. Hvala na pozivu. Dolazite mi iz Pančeva. Da. I šta ovo vezate? Evo, ovo vezem trenutno jednu buduću kesicu poput ove u kojoj će stajati lavanda i koja će lepo mirisati u neko bormanu, ja mislim, ili u nekoj ladri. Evo, ovdje ste mi još što zanimljivog doneli. Ovo je od vune, ali tako? Jeste. Ja se bavim starim zanatima, vezom, zlatovezom, tkanjem, a u poslednjih pa jedno 5-6 godina najviše se bavim valjanjem vune. Jedan stari zanat koji je zaboravljen i evo, zahvaljujući ženama nekim poput mene, pokušavamo da ga oživimo i vratimo u upotrebu. Kako se to valja vuna? Šta se radi? Kako se valja vuna? Vuna se valja zahvaljujući toploj vodi i sapunu. Nekada domaćem sapunu, a danas možete da koristite bilo koji drugi kupovni sapun. Znači, potrebno je da bude topla voda, da se poređa vuna u određenim pravcu i određenoj veličini i zavisi šta hoćete i onda pomoću te tople vode i sapuna valjate ili što bi neko rekao mazite ili gužvate i onda dobijate određene proizvode. Sve ovdje što imamo, vi ste to izvaljali od vune i napravili, ali tako? Jeste, sve je ručno pravljeno, svaka stvar je unikat. Puno detalja mogu se napraviti, puno stvari se može napraviti od vune, počev od ovih papuča, tašne. Evo, ta tašna tu kod vas je kombinacija materijala i vune. Znači, može samo jedan detalj da se uradi. Zatim tu su broševi, novčanici, neki detalji, opet malo šeširića sa lavandom. A ovo što imate na sebi? Ovo što imam na sebi je šal, u stvari ručno rađen na razboju, znači lan tkani. Tako i ove ogrlice koje imate. Ovo ogrlice je isto od valjane vune, znači keramika i valjana vuna. A odkud je interesovanje za vunu i za vunu? Za vunu? Sasvim slučajno, moja učiteljica tkanja Sonja mi je za rođendan poklonila jednu ogrlicu koja je bila od kuklica od valjane vune. I ja sam se jako iznenadila kad sam čula da može nešto se napravi od vode i sapuna. Naravno i vune. I ona mi je pokazala kako se prave kuglice, više nije znala, a ja sam se potrudila i naučila sve ostalo. Koliko su žene zainteresovane za vunu, za vez? Ima zainteresovanih i žena, i devojaka, i dece, pogotovo deca jako lepo uče i vole da se brčkaju s vodom i da rade. Sad, a oni koji žele nešto da zarade, moram odmah da im kažem da od toga nema zarade, ali puno radosti i zadovoljstva u ovom radu ima. Radite i edukacije sa decom? Da, radim dosta edukacije sa decom i sa raznim udruženjima i zajednicama i kogod me pozove. Radim edukacije i besplatno i svakako. I šta vas najčešće pitaju? Pa pitaju me najčešće... Šta najviše vole? Najčešće me pitaju kako sam počela, odakle sam to videla i gde sam to naučila i onda me pitaju šta sve može da se napravi, kako se šta koristi, kako se šta može napraviti, da li se može napraviti i onda počinju ona standardna pitanja gde se nabaviti vuna i ostalo. Gde je nabavljate? Vunu nabavljam svuda, Pirot, Šabac, Badovinci, gde god stignem, moji prijatelji mi donose vunu. Vunu uglavnom bojim sama, ali kupujem i obojeno. U junu mesecu ste bili u Milanu. Da. Eto, ko bi rekao da zahvaljujući vuni sam bila u Milanu. Znači, od 1. do 14. juna Vojvodina je predstavila sebe na Expo u stvari u Milanu,
A ja sam imala to zadovoljstvo da predstavljam Vojvodinu i naš stari zanat, valjanje vune, od 10. do 14. juna. I bilo mi je veliko zadovoljstvo. Jako je bilo interesantno. Puno lepih stvari. Znači, ja sam tamo pokazala kako se to radi. Italijani su imali mogućnost da valjaju kuglice i mogu reći da su bili veoma zainteresovani. Naravno, oni su čuli, većina njih je čula za tu tehniku, ali bili su veoma zainteresovani i bili su oduševljeni. Ući ćemo, nadamo se, jednog dana u Evropsku uniju, ali vi ste već, što se tkanja tiče, u Uniji. Pa, što se svega tiče, mi smo u Uniji, samo je pitanje da li je Unija želi nas. Želi, svakako, svakako. Anka, da izvucite jedno pitanje. Plašite li se letenja, voće koje volim, povrće? Pa ne plašim se letenja. Avionom ste išli u Milano? Ne, kolima smo išli, bio je jako dug put. Bolje da ste avionom. Bolje, imali bismo više vremena da bila za grada, ali voće koje volim, ja i povrće, pa ja sam verovatno jedna od retkih koji jede svo voće i svo povrće. Obožavam i voće i povrće. Lepo. Cvećara Stil vas pozdravljam. Hvala Cvećari Stil. I prijatelji naše emisije. Hvala što ste bili moja gošća. Hvala, predlog svim ženama koje možda ne vole da probaju. Pa zašto ne? Ili vez, ili vuna, ili već šta? Naravno, ja predlažem svima da se oprobaju ako se nisu oprobali ovdje. Mislim da većina žena u ovoj našoj zemlji zna neki ručni rad da radi. I baš sam nedavno u čekaonici kod lekara videla jednu mladu ženicu koja veze, fantastična ideja, pošto dugo čekamo po čekaonicama, zašto da ne? Uraditi nešto korisno. I uraditi nešto korisno, jes. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala i vama. Gledajte emisiju U ritmu pazove, vaša Sandra. Poštovani gledalci, da li volite kokos? E pa mi ga volimo, pa sam iz tog razloga pozvao Vladana Martića da budemo i vaš gost i da pričamo o kokos šećeru. Dobro mi došli. Bolje vas našao, Branko. Dolazite mi iz Beograda i ovo je nešto novo na našem tržištu. Da, dolazim iz Beograda i možemo reći da ovo je nešto totalno novo na našem tržištu, mada generalno ono je već dugo prisutno, posebno u zemljama zapadne Evrope, u Americi, sada kao neki modern proizvod. Međutim, ovaj proizvod je već 5000 godina star proizvod u Aziji, istočnim zemljama, gde se dugo koristi kao zaslađivač, za razliku od komercijalnih šećera koji su nepravedno odgurnuli taj proizvod za naša podneblja. Tako da sada, evo, i ovaj proizvod, kokosov šećer, zahvaljujući po naturi, nalazi se i kod nas na tržištu. Evo, recite nam nešto o vašem proizvodu. Pa, proizvod se dobija iz soka, odnosno nektara kokosa, jer kokos je voćka kao i svaki drugi proizvod. I dok je ono još u cvetu, bukvalno se iseče, sakuplja se tečnost koja izlazi iz tog cveta i najjednostavnije stavlja se termički da se obradi, odnosno kuva se dok ne ispari sva voda. To što ostane, to je u stvari kokosov šećer koji je totalno prirodan proizvod i organskog je porekla. Dobro, kakvog je ukusa? Vi ste ga probali, recite vi meni kakvog je ukusa. Malo karamela, malo osjetim karamelu, ili se to namjerno stavlja, to je dodatak ili? Ne, ne postoji ni jedan dodatak, nikakav aditiv, nikakve hemijske dodatne, ili da li je rafinisane, dodatne prerade, znači onako kako što se, čim ispari sva voda, to što ostane to je kokosov šećer i pakuje se, znači nema nikakvog dodatka. Karamela stog ukusa koristi se u odnosu 1:1. U odnosu na standardne šećere. I gdje je sad njegova bitna prednost i zašto ga uopšte bi se on koristio u odnosu na komercijalne šećere? Zato što je izuzetno bogat izvor vitamina i minerala. 12 osnovnih vitamina kompleksa B se nalaze u njemu. Nalaze se izuzetno bogat hromom, gvožđem, cinkom, bakrom itd. I shodno tome, on može da pogoduje ljudima koji su na primjer na dijeti, jer sadrži kalijum. Kalijum doprinosi regulisanju nivoa holesterola u krvi i samim tim reguliše osjećaj gladi. Tako je izuzetno dobar. Ili, na primjer, kod dijabetičara ima hrom. Hrom doprinosi nivou regulisanja glukoze u krvi. Tako da, kažem, doprinosi. Ali, kažem, dijabetičari, sve to mora biti umereno i mora da ne može sad uzme, sad ću ja pojedem sve i neće biti ništa. Ne može, znači sve to mora biti umereno. Ako već hoće da jede šećer,
koliko su šećeri idealna. Dobro, znači primjena u kulinarstvu za sve koji smo gojazni, pa za dijabetičare, sportiste, postane ljude, a sad meni recite, preplavljeni smo svim i svačim. Kako sad mi da znamo da je to toliko dobro, svako hvali svoje proizvode, je li tako? Pa evo, mogu uzeti da vam pokažem osnovna stvar koja se komunicira na proizvodu jeste deklaracija. Čitajući deklaraciju koja je zakonski propisana, vi možete da vidite tačno koji je sadržaj proizvoda i čega se sastoji. Konkretno na našem tržištu kokosov šećer jedini ima za sada deklaraciju, znači vrednosti minerala, vitamina. Urađene je inače ispitivanja pored dobavljač, znači urađen inače iz Indonezije roba, dolazi nam se iz Indonezije daleke zemlje. Ovo je urađeno SP laboratoriji, našoj sertifikovanoj laboratoriji, tako da svi rezultati koji se ove nalaze su rezultati ispitivanja ovde u Srbiji. Inače, pored toga, ovaj šećer ima nizak glikemijski indeks, G35, što omogućava sporo razlaganje. Ne znam da vam se dešava ono kao pao mi je šećer, treba nešto da me digne, sad ću nešto da pojedem slatko. E, kokosov šećer omogućava da vi, kada vam, što kažu, padne šećer, padne taj nivo energije, a šećer je potreban da bi imali energiju, on bukvalno podigne nivo energije i više sati vas, da kažemo, ono drži, zato što ima taj sporo se razlaže. Dok, na primjer, obični šećeri, komercijali, oni se najjednostavnije samo posle sat vremena ponovo padnu i vi se osjećate opet osjećaj umora, zamora i tako dalje. Tako da je ovaj jedan proizvod dosta ovako dobar i kvalitetan kao zamena komercijalnom šećeru. Gde možemo da kupimo kokos šećer? Za sada bio-shopovi, apoteke, evo sad treba da se pozicionira u DM prodavnicama, online kupovina isto postoji mogućnost, tako da može svuda da se nađe. Kako je prihvaćen kokos šećer u Srbiji? Pa znate šta, moje iskustvo do sada je vrlo pozitivno. Uglavnom ljudi pozitivno reaguju kako iz kulinarstva i tako kad ga probaju. Ovo su neki testeri koji mi volimo da dajemo ljudi da probaju i baš smo malo prije vašim kolegama dali. Vrlo su zadovoljni kako ovaj izgleda. Tako da, kažem, zaista sad odlično je prihvaćen. Imamo puno njih i za torte i kolače koji su počeli da prave, ali hoće ljudi zdrav kolač, zdrav kes, zdravu tortu, tako da koriste kokosov. Negujte dobre misli, kreirajte dobar život. Pa, to je druga strana priče naše firme, Fornatura. Znači, proizvod kao proizvod je dobar, ali, kažem, mora čovjek da napravi jedan koncept života koji se ne sastoji samo u tome sad ću da pojedem zdrav šećer i bit ću zdravi i tako dalje. Nećete. Biće vam bolje, poboljšat ćete kvalitet svog života. Ali čovjek, na naš web sajt je tako napravljen, fornatura.rs, kao i Facebook stranica Fornatura, da ljudima poklanjamo što više informacija o aktivnom, zdravom stilu života. I ono što je vrlo bitno, da ljudi, mislim, i psihološki da prihvate neko mentalni zdrav pristup životu. Tako da ovaj proizvod krije jednu malu tajnu, koju ću im ja pokazati, ali moram da otvorim. Ali to, znači, te kad ljudi kupe proizvod i otvore, znači, mi smo jednostavno želi da im damo još jednu poruku, još jedan poklon, a to je neguj dobre misli, kreiraj dobar život. Jer samo jesti zdravo, a ne misliti pozitivno, ne baviti se fizičkim aktivnostima koji doprinose zdravlju, nije dobro. Sve smo mi ovo lepo ispričali, najbolje je da kupimo, probamo, pa onda damo konačni sud. Da vas čujem. Aha. Ja ću da uzim ovo lako pitanje. Šta hoćete? Ne znamo da li je lako. Volim da slušam, želim da idem, sladoled od. Ovako, volim da slušam svoju ženu. Jel moguće? Pa naravno. Je li samo čujete ili i slušate? Bolje da poslušam nego da slušam, tako da poslušam i ide dalje. Slažem se. Želim da idem u prirodu. Tako je nastala firma Fornatura za prirodu ka prirodi. Sladoled od samo onaj koji začinje kokosovim šećerom. Apsolutno. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala, hvala što ste bili moji gost. Hvala vam. Da nam bude lepše, probat ćemo. Apsolutno. Koristimo kokos šećer. Hvala lepo. Hvala vam.